ljubav koja počiva na plemenitim motivima traje večno i čini nas lepim i u stvarnosti, rekao je davno Ovidije. Dobrodošli u novi magazin Studio Znanja. Govorimo o fenomenu ljubavi i privlačnosti. A sa ljudima iz različitih profesija, okupljenima oko iste teme, a to je fizika privlačnosti, govori moja koleginica Ivana Milenković. I zato su u studiju danas sa nama jedan fizičar, jedan biolog i jedan muzičar, odnosno zabavljač. Konkretno, Vladimir Veljić, istraživač saradnik iz Instituta za fiziku, profesor dr. Ljiljana Tomović sa Biološkog fakulteta u Beogradu i inspektor Blaža, muzičar, zabavljač i, kako on to kaže, mnogo nepoznatiji kao Igor Blažić, je li tako? Evo, ja mogu samo kažem za početak, ja sam već 20 godina u srećnom braku, za razliku od moje žene. Eto, tema koja se odnosi konkretno na ljubav. Tako da, Vinka, šta kažeš? Ja se nadam, Ivana, ćeš ti u skladu sa ovom temom da privučeš mnoge dobre odgovore i mnoge interesantne stvari. Zar sumnjaš kao magnet? A kada smo već kod toga, kada govorimo o verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji, saznaćemo kako možemo da privučemo druge. Više o tome reći će nam Petar Vagić, savjetnik za lični razvoj. A kada u studiju budete čuli korake i videli korake argentinskog tanga, nemojte se iznenaditi. To je lekcija iz neverbalne komunikacije kroz ples. Više o tome reći će nam dr. Ljiljana Rogač-Mijatović, naučni saradnik Instituta za pozorište, film, radio i televiziju FDU. A o fenomenu ljubavi razgovaramo sa našim specijalnim gostom, psihoterapeutom dr. Zoranom Milivojevićem. Dobro nam došli. Kažu da ste vi ekspert za ljubav. Ja sam napisao nekoliko knjiga, radim sa ljudima koji imaju ljubavne probleme, pa eto, trudim se da što bolje razumem. Posle ćemo podrobno o toj temi, a kažu da je za ljubav neophodna i hemija i zato su sa nama danas tu gosti, naša publika iz otvorenih laboratorija Hemijskog fakulteta u Beogradu. Oni će postavljati pitanja našim gostima, a evo šta ih je preporučilo za tu ulogu. Imate li ideju kako živa može postati feronova zmija ili zašto je molekul cool? Ubrzajte korak. Vodimo vas u svet hemije. Vrata laboratorija su širom otvorena. Da li ste znali da aspartam koji se nalazi u dijetalnim gaziranim pićima u stvari izaziva depresiju, nesanicu kao i različite neurološke probleme? U ljudskom telu ima dovoljno ugljenika da se napravi otprilike 9000 grafitnih olovaka. Crni čaj u velikim količinama može da bude jako štetan, zato se dodaje mleko da bi se sprečilo štetno dejstvo. Deca se često upozoravaju, ne pokušavajte ovo kod kuće. Nema sumnje da odrasli imaju najbolje namere kada upozoravaju, ali bi bilo fair da im barem u nastavku kažu gde to mogu da pokušaju. Predlažemo rešenje. Otvorene laboratorije su inicijativa studenta Hemijskog fakulteta koja je započela 2011. godine. Za cilj ima da u stvari studenti Hemijskog fakulteta đacima na neki lepši i zanimljiviji način pokažu hemiju. Imali smo želju da osnovce i đake osnovnih i srednjih škola u stvari, da im pokažemo kako izgleda rad u laboratoriji, da ih malo više uvedemo u naše laboratorije. Otvorene laboratorije su otvorene za sve one učenike srednjih i osnovnih škola koje zanima hemija, koje zanima prirodna nauka, koje zanima koje sve to zanimljivosti mi možemo da im pokažemo i šta se zanimljivo možemo da ih naučimo. A i danas radimo sa školama iz cele Srbije. Otvorene laboratorije su zapravo traju dosta, da kažemo, i dugo u toku dana. To nije 1 čas i 45 minuta, već nešto duže. I čovjek bi rekao da oni neće moći da drže koncentraciju. Međutim, oni održe koncentraciju od početka do kraja tog programa. Svako reaguje posebno i drugačije i uglavnom su reakcije burne. Mene je oduševila njihova radoznalost i njihovo oduševljenje stvarima koje nisu do sada videli i koji, nažalost, nemaju priliku da vide u osnovnim školama. I otvorene laboratorije su prava prilika za mene da mogu da sarađujem sa mlađim ljudima, da mogu da sarađujem sa osnovcima, sa srednjoškolcima, da razgovaram sa njima o hemiji. Kroz rad sa decom i mi sami učimo kreativnost i unapređujemo i sami sebe. Samo akcija Otvorene laboratorije, pored mene, pokrenulo je još 3 kolega, gdje smo prve godinu dana samo mi vodili akciju, a sada je kroz samu akciju, odnosno kroz stream otvorenih laboratorija, prošlo preko 50 ljudi. smo da ste dobri u prenošenju znanja. Tokom emisije vidjet ćemo kakvi ste i u postavljanju pitanja. A dok vi smišljate pitanja za psihoterapeuta, dr. Zorana Milivojevića, da čujemo Ivanu i naše goste. Evo, na početku emisije rekli smo da su hemija i komunikacija, odnosno dobra komunikacija, veoma važna za ljubav. Međutim, to nije sve. Nikako ne smemo da zaboravimo na privlačnost. Ona drži čitav svemir na okupu, odnosno čitave planete na okupu. Tako da prvo pitanje je za fizičara. Vladimire, dakle, koje sile privlačnosti vladaju u planetarnom sistemu i kako one funkcionišu? Između planeta deluje privlačna gravitaciona sila, kako je to još u krajem 17. veka Newton postavio kao zakon gravitacije. I zahvaljujući toj privlačnoj sili između planeta, dakle, naš sunčev sistem je i nastao, ali još bitnije i ostaje stabilan, pa samim tim smo i mi u tom sistemu kao živa bića. Sa druge strane, pošto su tu naši gosti hemičari, privlačenje u makrosvetu jeste gravitacija, ali ako se spustimo na mikrosvet i na svet atoma i molekula koji su gostima vrlo poznati, dakle i tu postoje, ako uzmemo u obzir najjednostavniji model atoma, gdje elektron kruži oko jezgra, tu postoji također privlačna interakcija koja taj elektron drži oko jezgra na toj stabilnoj orbiti. I samo što za razliku od gravitacije, koja je isključivo privlačna, ovaj tip interakcije, elektromagnetna interakcija, može biti i odbojna, ali i privlačna. Dakle, to je iz ugla fizike, ali kako stvari stoje kada je reč o biologiji, o odnosu, odnosno privlačnosti između živih bića? Najveći broj molekula koji izaziva kako privlačenje, tako i odbojne interakcije, odnosno reakcije živih bića, su u stvari makromolekuli. Mogu biti većih ili manjih dimenzija i molekulskih masa. Međutim, od najjednostavnijih organizama do najsloženijih, kao što su kičmenjaci, te interakcije se zasnivaju na hemijskim jedinjenjima, odnosno u ovom slučaju to nazivaju se feromoni. O feromonima možda se priča jako mnogo, međutim u osnovi i mi funkcionišemo na tom feromonskom nivou. Bilo da su u pitanju interakcije na nekom nižem nivou, kao što su, ne bismo mogli reći, odbijajuće sile. Ne, mislila sam na nižem nivou organizacije građe živih bića ili da su, da kažem, složenije, uvek su u pitanju hemijske veze, u 90% slučajeva. Bilo da su odbojne ili privlačne sile. Sad priča se da je inspektor Blaža jedan od muzičara čije nastupe publika najviše voli. U čemu je tajna i šta čini da delo i lik jednog izvođača budu privlačni ili da ne budu? Da. Zato što ja znam formulu E=mc². I znam da je H2SO4 sumporna kiselina, a NaNO3 natrijum nitrat. I kako to Blaža primenjuje na sceni? Nevjerovatno je da kada ovo sve što su rekli, drage moje kolege, da je sve to tačno. Kada to primenite, onda vi osjetite energiju koja je stvarno nevjerovatna. Feromoni beše? Feromoni. Feromoni su u stvari... To su hemijske supstance, odnosno makromolekuli, koji izazivaju reakcije između jedinki iste vrste. Tako je. Ja osjetim takvu tu feromonsku reakciju da jednostavno osjetim privlačnost među publike i nas na bini. Jako je bitno da imate grupu sa kojom svirate dugo godina. To je kao u sportu. Grupa poput moje postoji 20 godina i mi se 20 godina družimo i mi smo postali jedna jedinka. Više nismo svako za sebe, nego se spajamo u jedan organizam i onda prenosimo tu energiju kao neka hemija. Tako stvari funkcionišu možda iz ugla biologije, ali da li je tako kada je reč o fizici, saznaćemo nešto kasnije. Ovdje ćemo stati za sada, a u narednom delu slede pitanja publike, odnosno u drugom delu razgovora, a sada, Vinka, red je na tebe. A sada ono što je mnogima od nas možda i najvažnije, to je ljubav. Mislim da imamo pravog sagovornika na ovu temu, jer je psihoterapeut Zoran Milivojević napisao jednu od najboljih knjiga o ovoj temi, upravo o emocijama. Zorane, jeste li spremni za pitanja publike? Izvolite. Pre svega toga kratko samo da vas pitam, ne mogu da odolimo da vas to ne pitam. Dakle, da li ljubav treba da čekamo ili možemo da je stvorimo? Pa ne treba da čekamo. Znači, mi se rađamo ljubavi. Kada nas mama i tata dovedu iz porodilišta, onda nas kupaju ljubavi. Pa onda kako odrastamo, shvatamo da se oni vole između sebe, pa onda počnemo i mi njih intenzivno da volimo. Tako da, ceo čovekov život je na neki način obeležen ljubavlju. Onda pod uticajem literature, filmova i tako dalje, onda to malo zakomplikujemo i počnemo da verujemo da je ljubav put u sreću i to samo onda ako nađemo pravu osobu za nas i onda počinje problem. Hvala za odgovor. Sad vas prepuštam pitanjima publike i negde njima najviše priliči da prosto se interesuju za ovu temu. To su mladi studenti. Izvolite. Koja je svrha ljubavi i šta sve čini ljubav? Pa ljubav je, kad gledamo onako izvorno, vrlo bliska biologiji. Znači, kada se rađaju organizmi kojima treba dugo vremena da postignu stanje odraslosti, i ako uzmemo biološki kriterijum, recimo, za ljude, onda je to sposobnost da se ima potomstvo, znači 11. i 12. godina, i onda neko tih 11. i 12. godina mora da bude čvrsto povezan sa tom osobom, da vodi račun o njoj. Tako da je ono mesto gdje se u evoluciji pojavlja ljubav kao čvrsta emotivna povezanost upravo to što sam rekao. Međutim, kao što sam rekao, ranije mi smo malo to zakomplikovali, pa danas verujemo da je zaljubljenost prva faza ljubavi, da moramo se zaljubimo i onda tu nastaje cijela korobocija oko toga, jer najobično u životu nije tako, ali odnos ljubavi ili ljubavna veza ili iz nje može proisteći brak, svakako ima više tih komponenti. Jedna je da nam je druga osoba emotivno važna, da nam je važno kako se ona osjeća, zato je negujemo, zato saosećamo sa njom, solidarni smo, podržavamo i tako traje jedan odnos koji je vrlo čvrst i stabilan i u kome se dvoje ljudi međusobno podržava i neguje. Šta je zdrav način ispoljavanja ljubavi, a kada to nije slučaj? Pa, zdrav način. Znači, ljudi imaju razne načine na koji oni zamišljaju šta ljubav jeste i ti načini se najčešće formiraju u porodici. Bilo da su u porodici, znači kad je neko dete, da su odnosi skladni, pa onda neko želi da se to ponavlja i kasnije u životu, ili da su porodični odnosi jako loši, pa onda neko napravi fantaziju jednog dana kad ja odrastem, ja ću tako, tako i tako. I onda kada odraste i kada krene u te odnose, onda očekuje da će partner da mu pokazuje ljubav upravo na onaj način na koji je osoba zamislila. A te predstave ljubavi su različite i onda dolazi do čitavog niza nesporazuma da svako pokazuje u skladu sa svojom predstavom, znači zaista se vole, ali onaj drugi to ne čita kao pokazivanje ljubavi i onda nastaju razni zapleteni odnosi. Tako da mi danas ne govorimo toliko o zdravim načinima, nego o tim različitim načinima i nekada je potrebno da jedna osoba nauči jezik ljubavi druge osobe. A da li vi imate pitanja za ove mlade ljude vezana za ljubav? Pa ja bih vas pitao šta je prva faza ljubavi? Pogled. Dobro, pogled jeste prva faza sviđanja. Znači, mi pričamo o privlačenju. Međutim, mi se privlačimo. Ne privlači nas drugi, nego gledamo drugu osobu. Pa ta druga osoba zadovolja neke naše kriterijume, pa onda osjetimo da smo zainteresovani nešto prijatno, pozitivno, fino. I onda, pokazujemo toj osobi da nam se sviđa tako što je gledamo. I to sviđanje, to viđanje, videti, je li tako? Jer kad se nekome nešto sviđa, on gleda u to što mu se sviđa. Nastavit ćemo ovu priču. Izvolite, sedite, malo se odmorite. A evo sada jedne priče iz daleka koja ilustruje snagu ljubavi, ali i moć medicinskih nauka. Čovek kome je mladin otac donirao srce, koračao je sa njom ka oltaru. Jenny je sada udata žena i kaže da sve ovo ne bi bilo moguće bez čoveka po imenu Arthur Thomas, poznatog po nadimku Tom. On je doputovao iz New Jersey-a da bi odmenio njenog oca na crkvenoj ceremoniji u Swisvale-u. U tom istom mestu 2006. godine je ubijen Jennin otac Michael. Nakon što je preminuo, njegovo srce je donirano Tomu. Upravo na dan svog venčanja, Jenny je upoznala Toma i tada je prvi put nakon 10 godina osjetila otkucaje očevog srca. Zamolila ga je da joj učini čast i povede do oltara umjesto njenog oca, čije srce mu je spasilo život. Nakon ceremonije, Jenny je rekla da je to najlepši dan u njenom životu. Toliko sam zahvalna što je moj otac mogao biti tu duhom, a na neki način i fizički. Ovo je bilo zaista posebno za sve nas. Tom je dodao, čovjek prosto ne može ni da zamisli takvu situaciju dok je ne doživi, jer je sve praćeno burnim emocijama. Zatim se prisetio kako je onog dana kada je Jennin otac ubijen bio na vratima smrti jer su lekari predvidjeli da može poživjeti samo još koji dan. Mladoženja Paul je također bio preplavljen emocijama. Kazao je za svoju ženu. Ona je najlepša od svih žena na svetu koje sam ikada video. Nema veće časti nego povesti do oltara ćerku čoveka koji mi je dao svoje srce. Dodao je Tom. To što smo sada vidjeli ne može da se nauči, ali postoje neke stvari koje svakako mogu da se nauče. U pitanju je verbalna i neverbalna komunikacija. Dakle, Petre, koliko je ljudima teško da igraju na polju ljubavi? Ljudima koji nisu upoznati ili koji zanemaruju principe kvalitetne komunikacije, verujem da je teško i u ljubavi. Zato je svakako važno da budemo vešti u verbalnoj i neverbalnoj komunikaciji, jer se kaže da ljudi dok mi govorimo percipiraju tek 7% sadržaja komunikacije. Tako pokazuju neka istraživanja. Dakle, u tome je značaj. Petre, ja vas sad prepuštam publici. Oni imaju prava pitanja za vas. Izvolite. Šta nas čini privlačnima, šta manje privlačnima u odnosima s drugim ljudima? Ako pristupimo privlačnosti s aspekta neverbalnih i verbalnih signala, u suštini svodi se na to da li šaljemo signale sviđanja ili signale odbijanja, odnosno nesviđanja, tako da kažem. Tako da, ako sagovorniku poručujemo sviđaš mi se, zainteresovan sam za tebe, želim da posvetim svoje vreme razgovoru s tobom, otvoren sam za razgovor, to doprinosi da komunikacija bude kvalitetnija, a i da nas taj sagovornik vidi kao privlačnije. Izuzev što ti signali poboljšavaju samo komunikaciju, oni su na neki način i stavljanje u praksu faktora privlačnosti. A koji su ti faktori privlačnosti? Prema istraživanjima socijalnih psihologa, 6 je ključnih faktora za privlačnost. Prvi faktor je fizička blizina. Primećeno je da su brakovi najčešći između ljudi koji rade u istoj firmi. Tako da prvi faktor je prosto fizička blizina. Sljedeći faktor je uzbuđenje, odnosno intenzivne emocije. Ako zajedno sa nekom osobom doživimo neko intenzivno emocionalno iskustvo, mi taj intenzivan osjećaj vezujemo za nju, pa nam je i ta osoba privlačnija. Treći faktor je lepota. Sljedeći faktor je sličnost. Tu važi ono pravilo svaka ptica svome jatu leti. Također, osobe za koje procenimo da su kapacitet da ispune naše emocionalne potrebe, također su nam privlačnije. I kao finalni 6. faktor, istraživači su utvrdili privlačne crte karaktera. U stvarnosti srećemo ljude koji uopšte nisu spojeni ovim faktorima. Šta sa njima? Postoje i nelogični, često i duboko nesvesni faktori koji utiču na to da li će nam se neka osoba svidjeti ili ne. Prvi koji je dao značajan doprinos na tu temu je bio sam Freud i jedan od načina tih nelogičnih, iracionalnih i često samo poražavajućih načina biranja partnera je kada drugoj osobi pripišemo neke osobine koje ona u stvari nema, a koje bismo mi u stvari voljeli da mi imamo, pa još to preuveličamo, odnosno idealizujemo tu osobu i kasnije, kada dođe do razočarenja, prosto pokaže se da takav način odabiranja nije baš produktivan. Hvala, Petre. Mi ćemo nastaviti ovaj razgovor. Ja pretpostavljam da su ovi savjeti bili korisni, ali da sve mora kroz praksu da se provežba. Ja vas sad neću ostaviti bez mogućnosti da nastavite da postavljate pitanja. Rekli ste mi da imate pitanja za naše goste, pa izvolite. Među ljudima postoje različite vrste socijalne interakcije. Neki se vole, drugi ne. Neki se sastaju i mimoilaze. Hoću da pitam, da li je isto tako i sa česticama? Pročitao sam negdje da ste izjavili da ste ljubav prema muzici počeli još da negujete u srednjoj školi i da ste tako najlakše dolazili do ženskog srca. Moje pitanje glasi da li kada se radi o nefizičkim stvarima glasi formula privlačenost plus motivacija jednako ljubav? Poznato je da je u ljudskoj populaciji ženski pol lepši pol. Zašto je to kod životinjskog sveta drugačije? Recimo, paun je mnogo lepši od paunice. Hvala vam. Dakle, evo sad je vreme da čujemo odgovore na vaša pitanja. Vladimire, izvolite, dakle, da li kao što se mi međusobno volimo ili se baš i ne volimo, da li slično važi i u svetu čestica? Da, i u svetu fizike, recimo kvantne fizike, možemo da imamo tu paralelu. Recimo, znate da u kvantnoj fizici sve čestice možemo podeliti na fermione i bozone. Recimo, ti bozoni, oni se jako međusobno vole. Da budem precizniji u fizičarskom smislu, oni mogu da se nađu u istom kvantnom stanju. Nasuprot tome, fermioni, oni mogu da se nađu samo upareni. Da malo plastično to pojasnim i publici i gostima u studiju. Dakle, evo, pošto je sada u jeku zimska sezona, svi se spremamo za skijanje da idemo na Kopaonik. Ako imamo rekreativnu nastavu nekih srednjoškolaca, recimo, oni će težiti da kad dođu u hotel, svi budu u toj zajedničkoj prostoriji, holu tog hotela, zato što vole da se druže, pa možemo da kažemo da se, eto, srednjoškolci ponašaju kao bozoni, oni vole da se druže, vole interakcije i tako dalje. Dok, recimo, ako imamo nešto starije parove koji su došli na zimovanje, oni će po dolasku u hotel svaki otići u svoju sobu. E pa oni se ponašaju kao fermioni. Tako da, eto, i u svetu fizike možemo na taj način da opišemo ljubav među česticama. Profesorka, recite nam, dakle, među ljudima žene se smatraju lepšim polem, doteruju se, sređuju se i slično. Međutim, zašto je među životinjama to obrnuto? Zašto su često mužjaci lepši pol u životinskom svetu? Poenta u tome ko bira. Najčešće u životinskom svetu najbolji primjeri su ptice, jel? Ženke su te koje biraju, tako da one ne moraju da budu privlačne, niti lepe. One su te koje biraju. Ja sam oženio pticu. Ona je birala. Tako da ženke biraju i one mogu da budu privučene izgledom, upadljivim, takozvanom izgledom mužijaka. I one moraju se truditi da budu što lepši, što upadljiviji, obojeni, što mirisniji. Kada smo već o feromonima pričali, u životinskom svetu nije samo boja ili, kada kažem, kolorit, taj koji privlači, pa čak i kod ljudi delimično, nego hemijski signali. Tako da možda lepše mirišu jednostavno ti mužjaci i da privlače na taj način ženki. Tako da kod tih grupa životinja gde su mužjaci lepši pol, oni su ti koji su birani. E sad, Blažo, da li je motivacija plus privlačnost jednako ljubav? Ili tu postoji još nešto? Znači, motivacija je da dođete do reakcije ono koji vas sluša. A onda će oni vama pružiti ljubav. Ako oni vole vašu muziku ili ako ste glumac kako igrate tu ulogu, onda ćete vi dobiti ljubav od publike. I svi mi to radimo u stvari zbog ljubavi. Svi mi sve radimo uglavnom zbog ljubavi. Hvala vam za sada. Razgovor ćemo nastaviti kasnije. A sada prelazimo na jednu temu koja je sinonim ljubavi vinka. Reč je o tangu, ili tako? Tako je. Govorimo o argentinskom tangu. Argentinski tango spaja komunikaciju i privlačnost. E sada, o moći neverbalne komunikacije kroz ples, kao što sam prethodno najavila, u kulturološkom smislu govorimo sa doktorom Ljiljanom Rogač-Mijatović. Ljiljana, vi se između ostalog bavite komunikacijom, ali i plešete tango. E sad, kako se vi bolje izražavate? Da li kroz ples ili rečima? Ako uzmemo komunikaciju, ako je razumemo kao jednu razmenu značenja, onda možemo reći da je nekada neverbalna komunikacija zapravo jednostavniji i da kako univerzalniji vid razmene tog značenja i to na više nivoa. Dakle, ne samo na onom nivou razmene informacija, već i na afektivnom, na kulturološkom, neki bi čak rekli i na metafizičkom planu. Moje lično iskustvo je, dakle, da ih doživljavam komplementarno. Dakle, ples nadopunjuje ono što gde reči ne mogu da funkcionišu same. A šta sve jezik tela govori o tangu? Ono što zovemo jezik tela je neka osnova za neverbalnu komunikaciju u tangu. Zapravo, tango je, kao što ćemo videti, najpre zagrljaj, dakle dodir, i zajednički hod. Dvoje ljudi u zagrljaju. Naravno, tu ima i više elemenata. Dakle, da bi došlo do tog kontakta, potrebno je pristupiti partneru. U tangu se to dešava putem kontakta pogledom. Na delu su i, naravno, drugi elementi o kojima ćemo, verujem, još pričati. A šta predstavlja tango kao izraz društvenosti? Tango je ples koji možete plesati sa svojim partnerom u svom domu, ali je on ipak društveni ples. Hvala vam najlepše, Ljiljana. Mi ćemo se vratiti ovom razgovoru. Sa nama je sada jedan plesni par. Naši gosti u studiju su Miša Plavšić, doajan srpske tango scene, i njegova partnerka Mirjana Savić, tango prima balerina. Dobro nam došli. Sad, mi smo malo razgovarali već ovde o tangu. Kažite mi jednu stvar, da postoji, kada bi postojao ilustrovani rečnik, tango rečnik, kako biste izrazili kroz ples i kroz figuru ljubav? Da li možete to da nam pokažete? Ja ću da vam držim mikrofon, a vi mi kažete kako biste to prikazali. Sjajno. A kako biste izrazili tugu? Kako biste izrazili tugu? Tuga u tangu ne postoji. Idemo dalje. Dakle, ne možete da prikažete. To jednostavno ne postoji. A kako strah? To tek ne postoji, jer kad uđemo u plesni stav, nas dvoje smo jedan mali kosmos, potpuno smo zaštićeni, ne reagujemo ni na kakve informacije, ni na kakva sredstva koje mogu da nam pokvare naše raspoloženje, i za ta 3 minuta mi lebdimo negde u beskrajima. A kako biste nam prikazali radost? Gomilama divnih, veselih figurica. Pokažite nam jednu figuru. Divno. Svaka čast. A jel mogu ja nešto da pitam? Može, Ivana, izvoli. Ivana se jako radovala ovoj temi. Zanimalo kako biste nam prikazali strast. Tango je društveni ples. Skupljamo se, družimo se, komuniciramo, i tu baš nema mesta za prikazivanje strasti, bilo bi neučtivo. A zašto ima mesta? Za nežnost, prijateljstvo, radost. Možemo li onda da vidimo nežnost? Meni se ovo mnogo dopada. Evo, smatram da bih mogla da prestanem da pričam. A kako ćeš onda da najaviš naredni prilog, Ivana? Da li znate šta se dešava sa telom čoveka dok spava? Rad srca se usporava, a usporava se i disanje, rad jetre i rad bubrega, dok se temperatura tela smanjuje. Kada čovek doživljava određene fiziološke ili psihološke promene u organizmu, mogu da se jave različiti poremećaji spavanja. Treba ih prepoznati i pratiti kako bi se otklonili. Usporavanje srčanog rada, usporavanje disanja, padanja nivoa određenih hormona, telesne temperature, ima protektivnu funkciju. Znate, mi smo biološki organizam koji se iscrpljuje, i istovremeno mi znamo da je dužina negde očekivanog spavanja i potrebe za snom se menja tokom života. Kada imamo povišen pritisak, on često daje glavobolju, nemogućnost uspavljivanja. Dalje, mnoge upale, infekcije, poremećaj u radu jetre ili poremećaj u radu drugih žlezda sa unutrašnjim lučenjem, dakle kad imamo višak ili manjak nekih hormona, često će dati problem sa spavanjem. Recimo kad smo anemični ili kad imamo bilo kakav deficit u organizmu, znači nešto nam nedostaje, prosto nemamo dovoljno energije, ili nemamo, kao u slučaju kada nedostaje gvožđe, nemamo šta da prenese u dovoljnoj količini kiseonik mozgu, i onda nam se spava. Međutim, mi znamo iz velikog kliničkog iskustva i isto tako primenom različitih lekova, mi znamo da različite anksioznosti, napetosti, očekivanja, negativno očekivanje od sljedećeg dana izazivaju teškoće pri uspavljivanju. da kada ljudi već imaju izraženu emocionalnu, da kažem, emocionalnu patnju ili kada se nalaze u onome što mi zovemo depresivni poremećaj, onda imaju problem sa prosnivanjem i imaju takozvano rano buđenje. Sem anksioznosti poznata je depresija kao vrlo veliki problem sa spavanjem i ona može dati probleme sa spavanjem u sve tri faze spavanja, dakle i teškoće sa uspavljivanjem i to da se kroz san budimo, trzamo, zaspemo i tako dalje. Depresija je također poznata po tome što se ljudi obično mnogo ranije bude nego inače. Dakle, pričamo o sat, dva, tri ranije nego što je uobičajeno vreme buđenja. Mada, kod depresije može da se desi i obrnuta stvar, a to je da zapravo postoji hipersomnija, odnosno da ljudi, da kažem, praktično prespavaju dan. Fiziološke i psihološke promene u telu se u velikom broju slučajeva mogu otkloniti. Nekada se dešava i da potpuno zdravi ljudi imaju probleme sa spavanjem, a da je jedini uzrok loša higijena spavanja. Zato, zdravo spavanje za čoveka podrazumeva da ima svoj ritam, da obezbedi dobre uslove u kojima spava, da se ne budi prisilno i da poštuje svoje potrebe i zdravlje. Petre, vi ste videli kako se kroz tango izražavaju osjećanja. Kako bi se neverbalnom komunikacijom izrazile te iste reči? Dakle, kako bi se izrazila tuga? Kako to da prepoznamo kod drugih ljudi? Tu su suzne oči, tu je pogled na dole, duboko disanje i još neki signali. A radost? Radost, puno pokreta, živahni pokreti, osmeh. Promena, ja bih rekao, brza promena fokusa. Čovjek je, ako iz radosti ode recimo u euforiju, onda sve ga privlači, sve mu je interesantno. I kako da reagujemo uopšte na te signale neverbalne kod drugih ljudi? Najbolje je da i ne glumimo i ne trudimo se da izražavamo, nego prosto da onako kako se osjećamo, to i izrazimo. A da li možemo to da sakrijemo? Pa... te neverbalne znake. Mnogi ljudi pokušavaju da sakriju, da na neki način manipulišu. Ako su vešti manipulatori, uspevaju, ali ja sam negde uverenja da na neki način prava informacija ispliva ovako ili onako. Tako da mislim da nemoguće je potpuno slagati druge ljude. Sad, Petre, da li smo nešto bitno propustili da kažemo u vezi sa ovom temom? Pa ja bih, eto, poručio gledaocima koji žele da stave u praksu ove principe privlačnosti koje smo spomenuli. Bilo bi dobro da se orijentišu na ljude negde slične sebi. Ono što smo spomenuli, najveća je šansa da se privuku ljudi koji su slični. Glavna moja poruka je da je dobro uložiti vreme i energiju u lični razvoj, jer čovjek što se više razvije, što ima stabilniji, pozitivniji doživljaj sebe, na taj način će mu biti privlačniji i on će biti privlačan ljudima koji mu više odgovaraju i sa kojima je moguće ostvariti kvalitetniju vezu. Hvala najlepše na ovom razgovoru, Petre. Mi smo vidjeli šta sve možemo da uradimo da bismo bili privlačni. A u narednom prilogu, u narednoj Ivaninoj priči, pogledajte šta su sve nekada dame spremne da urade da bi bile dopadljive. Lepo, moderno i usko. Reči su koje odzvanjaju u našim glavama u trenucima euforičnog isprobavanja garderobe. Međutim, problem je što usko često postaje preusko, a mi, nažalost, najmanje razmišljamo o tome da tada dovodimo u pitanje svoje zdravlje. Istina je zapravo da u savremenom odevanju nikada nije usko dovoljno usko. Najbolje objašnjenje koliko usko trebamo da nosimo je zapravo da se osjećamo komforno. Ljudi često nose neadekvatne brojeve odeće. Svakakav pritisak i nekako stezanje bi bilo problematično. Žene misle da ukoliko uđu u konfekcijski broj 38, da one nose 38. Ovo uopšte ne čudi. Žene su slično pokušavale još u 16. veku, kada je kraljica Katarina Medici uvela korset kao imperativ na dvoru. Čak se sužavao struk i do nekih otprilike 30-ak santimetara u obimu. To je bio neki početak korseta. Svoj puni procvat i veliki razvoj doživljava u viktorijanskom dobu Engleske. Neke su devojke spavale u njima da bi se taj struk deformisao u tom obliku. Struk od 30-ak centimetara i još spavanje u korsetu. to je sigurno imalo svoju cenu. Cena toga je bilo što su devojke, sužavajući taj struk, deformisali unutrašnje organe. S jedne strane imamo oslabljeno disanje, sa druge strane imamo hiperventilaciju, znači ubrzano dišemo. To recimo može da izazove, na primjer, panične napade. Dešavalo se da im se polome rebra. Živele su dosta kraće iz prostog razloga što su slepo pratile modu. Protok krvi u donjem delu i nogama je bio otežan, tako da one otežano hodaju, otežano dišu, čak su imali i govorne mane. Uprkos svemu tome, ipak sam želela da proverim kakav je osjećaj nositi korset. Iako znam da današnji modeli ni malo ne liče na nekadašnje sprave za mučenje, pre toga pitala sam Srđana koliko on može da ugrozi moje zdravlje. Tvoje zdravlje, ukoliko si uporno, ugrozit će ga. Ukoliko nisi, može samo da bude zanimljivo. I bilo je zanimljivo, mada kako su se trake petljale, verovatno više njemu nego meni. A pritom on ni upala ne steže struk kao korseti u viktorijansko doba. Čemu onda tolika potreba za tim? Kraljevi i carevi, prosto to su bili poznati ljudi. Svi ljudi koji su bili oko njih, ako gledamo iz modernog ugla, oni su isto bili celebriti. I otuda cela ta ideja da oni sebe naprave vidljivo različitim od ostalog sveta. Vremenom korseti postaju masovna pojava. Međutim, danas nosimo i mnoge druge i suviše uske odevne predmete. Da li je njihova upotreba ipak ponekad dozvoljena? Ponekad je dozvoljena. To znači da ukoliko je nešto usko, da se ne nosi veliki broj sati. Moj savjet jeste da ljudi biraju stvari shodno svom telu. Granica je definitivno komfornost i udobnost. Jedno tri dobra pogleda u ogledalo pre nego što izađemo iz kuće su zapravo krucijalna stvar u odevanju. Nekada su dame odlazile u takozvane odaje za onesvešćivanje, da bi bar na kratko raskopčale svoje korsete i udahnule vazduh. Danas moramo da budemo praktičnije. Ili da jednostavno zaboravimo na fotostiskanje i konačno zavolimo svoje telo. Videli smo da često ne hajemo za cenu dopadanja, ali čini se negde, Zorane, da su najbrojniji i najteži oni ljudi koji se pitaju kako da dovoljno upoznaju svoje emocije i da prepoznaju šta je prava ljubav. Kako biste im vi pomogli? Postoji koncept koji zovemo emocionalna pismenost. Znači, kada malo dete, kad krene na ovaj svet, ono razlikuje to prijatno, neprijatno. Pa onda kako je u stanju da razume neke situacije i da im pripiše određeno značenje, onda se diferenciraju emocije, tako da su one najprimitivnije koje delimo zajedno sa životinjama. Znači, strah, ljutnja, gađenje i tako dalje. 5-6 osnovnih. Ali onda kako idemo kroz život, tako smo u stanju neke druge stvari da razumemo i onda u stvari naš emocionalni život počne da buja. Ono što mislim da je najvažnije ovdje kažem, to je da ljudi ne osjećaju osjećanja uvek. Znači uvek mi možemo da osjetimo naše telo, ali ne i osjećanje. I osjećanje osjećamo samo onda kad je važno. Znači kad čovjek posmatra svet pa nešto proceni kao važno, onda osjeti emociju. I reč emocija ide od emovere. Oni ga pokreću nešto da uradi. A kada su u pitanju ta, često ih zovemo pozitivna, mada je pravilnije reći prijatna osjećanja, među koje spada i ljubav, onda je to kada ocenjujemo da je nešto u tom spoljašnjem svetu pozitivni događaj i onda je tipično to privlačenje, koji je leitmotiv ove emisije. Znači, mala deca, kad im se nešto sviđa, oni i onako prilaze da vide šta je to. E tako i ono naše, kod odraslih ljudi možemo reći da imaju dete u sebi, znači dete u odraslom čoveku koji isto tako ima tu sposobnost da bude fasciniran nečim što je lepo ili što je njemu pozitivno, prijatno i tako dalje. Hvala vam najlepše. Sada pitanja naše publike. Sad, ja znam da je logo Otvorenih laboratorija, da su to dve zaljubljene provete, tako da ne sumnjam da ćete sad imati pitanja vezana za ljubav za našeg gosta, pa izvolite. Kada znamo da istinski volimo, a kada da smo istinski voljeni? To je kada volimo, ali tako svako osjećanje jeste realno, volite nekoga i ta osoba može vama da uzvrati. E sad, dalje to je istinska ljubav. Znači, ljudi onda često razmišljaju pa nekako spojaju reč ljubav svašta i zato ja volim da predložim da se razdvoji pa da kažemo jedno je ljubav, drugo je ljubavna veza, ali tako. Jer ljubavna veza je zasnovana na ljubavi. I ljudi se često vole, ali onda problem nastupa po pitanju ljubavne veze. Sad ćemo reći kako nastupa problem. Postoji nešto što mi zovemo partnerska terapija ili terapija para ili bračna terapija, a to je kada ona i on se vole. Međutim, svako od njih ima neku svoju koncepciju kako ljubavna veza treba da izgleda. I sad ona, recimo, protestuje jer on neće da ide na pijacu, donese da kupi sve što treba, a on protestuje zašto ona tera njega jer treba ona da ode na pijacu i donese to sve što treba. I svako od njih ima neki argument jer je to tako bilo u njihovim porodicama. Znači, kod nje je to tata radio, kod njega je mama radila i onda se oni tako bore ko će koga da uklopi u svoj koncept veze. I onda, kada te razlike postanu suviše velike, oni se na neki način istrpe, umore, naljute i tako dalje, pa se razdvoje, ali zato što se vole opet se spoje, pa im je opet divno jedno vreme, pa onda opet krenu ko će da ide na pijacu i tako dalje. Tako da ta, da kažem, prava ili stvarna ljubav je više pitanje da li ljudi koji se vole mogu da naprave jednu funkcionalnu i stabilnu vezu i mislim da je to nešto što mi stariji ovako naučimo tokom raznih razočaranja i ljubavnih neuspeha i tako dalje, da nije važno birati samo osobu, nego je važno birati i osobu sa kojom možete da uspostavite kvalitetnu ljubavnu vezu. A to znači da znate šta tražite i da znate da li se drugi uklopa u vašu vezu. I ko ide na pijacu. Tako je, da. Koje su osobenosti ljubavnog doba i kako se ljubav čuva? Ljubav se ne čuva. Čuva se voljena osoba. Znači, volimo nekog i taj neko nam je važan i važno nam je kako se osjeća. I to negovanje voljene osobe je jako važno, naročito ako je uzvraćeno, tako i treba da bude uzvraćeno. Što znači da ako mi znamo da ako ćemo raditi nešto što nama nije toliko važno, a što će druga osoba da doživi kao negativno, neprijatno i tako dalje, onda mi to izbegavamo jer su nam osjećanja voljene osobe važne. Isto tako ako znamo da ćemo raditi nešto što kod nje izaziva prijatnost, osjećanje voljenosti, mi to uradimo. Tako da postoji ta neka saosećajnost i briga o osjećanjima onog drugog. Naravno, kad je to obostrano, to je jako lepo i da to može biti dugotrajno i stabilno. Hvala vam najlepše. Izvolite, sedite. Ivana, mi smo sada pitanja, ljubavna pitanja, razbistrili sa aspekta nauke. Sada vidim šta vi imate da kažete o privlačnosti sa aspekta fizike, biologije i udaranje u gitaru, kako kaže Blaža. Ali ovo je isto ljubavno pitanje, samo što se odnosi na privlačnost. Dakle, nama ostaje da vidimo da li se privlačnost baš u potpunosti može objasniti naučnim činjenicama. Profesorka, kako to izgleda iz ugla jednog biologa? Da li su feromoni presudni? Kod većine životinjskih vrsta jesu. Mi smo izuzeci zato što srećom možda ne možemo da osjetimo potpunosti feromone i zasnivamo se, naša komunikacija je verbalna, pre svega vizualna i hormoni i feromoni, druge substance nisu presudni. Inače bismo imali još malo žustrije odnose ako smo u pitanju mi kao vrsta, ali kod drugih životinjskih vrsta pre svega jeste. Feromoni su ključni u međusobnoj komunikaciji, bilo suprotnih polova, odnosno različitih polova, bilo u odnosu potomaka i roditelja, bilo u grupi, znači gregarno ponašanje. Hemijske supstance su zaista presudne i one su tokom evolucije u stvari bile prve koje su dovele do međusobne, kažemo, i komunikacije odnosa, privlačnosti i odbojnosti. Te kasnije su neki drugi signali, bilo vizualni, bilo taktilni signali, bili presudni. Kod nas su višestruki signali. Dakle, mi imamo još neke stvari koje ulaze u igru. E sad konkretno, da se vratimo na onaj prvi deo razgovora, Blaža je rekao da na koncertu, recimo, osjeća energiju publike i da prosto mu ona na neki način daje snagu, je li tako? E sad vidimo kako to izgleda iz ugla jednog fizičara. Često može da se čuje kako muzičari, glumci, sportisti kažu da osete energiju, možda još gore vibracije publike. Sa stanovišta fizike apsolutno ne razumem šta to znači, ali evo navešću vam jedan primjer gdje možda može da se dovede u vezu to. Recimo pre, svi znate, možda ne pod ovim nazivom, ali za meksički talas. Pre jedno 30 godina na svetskom prvenstvu u fudbalu u Meksiku publika je napravila talas. Jeste. To se zove meksički talas. Taj meksički talas sa aspekta fizike može se posmatrati kao mehanički talas. A talasi u fizici znače prenos energije. Tako da, eto, sa te strane, fudbaleri u ovom slučaju vizuelno vide prenos te energije, da ostanem sad precizan, pa možda to kod njih izazove neke emocije. Pa da li to možemo da objasnimo sa aspekta biologije ili u pitanju neki placebo efekat? Pa ima životinja koje zaista mogu da osete te vibracije. Možda mi ne možemo, ali zmije, na primjer, i tekako mogu da osete vibracije i mogu čak i da reaguju odnosno na te vibracije. Tako da postoje životinje koje mogu da osete. Zašto ne onda i ljudi? Pa dobro, Vlažo, kako onda to da objasnimo? Postoji ta energija koja je prisutna kada je publika došla na nastup nekog izviđača ili, kao što kaže kolega fizičar, sportiste ili na neku pozorišnu predstavu. Mi je osjećamo. Sad, verovatno, to ima i veze sa nečim što luči ljudsko telo. Šta tačno luči, osim feromoni se luče, tako je. Eto, naučili smo još nešto. I verovatno se osjeća to da publika na neki način šalje to sve što ima u sebi, a to je radost, sreća, zadovoljstvo, posebno ako je taj nastup sportiste, pevača ili glumca uspešan, onda mi osjećamo. Ja imam i još jedan dodatni sistem kako kod sebe izazivam efekat sreće da bih to preneo na publiku. A kako? A to je da imam svoju magičnu sport bijeli torbu. Dobro. Da ja uzimam i propratne efekte. Kao što životinje, vjerovatno, u nekom trenutku ljubavno zanosa, možda menjaju boju ili... Itekako, da. Tako ja isto u toku nastupa mi se desi da želim da promenim ono što imam na sebi i onda uzmem dodatne efekte. To je jedan od efekata. I stvarno se dešava onda da se pojača taj utisak kod publike i privlačnost bude još veća. Da postignete tu privlačnost, onda dodate još neke efekte. Evo, recimo, uzmete specijalne naočare kineske do duše, za 400 dinara, i onda dobijate efekat da ste vi u stvari neka zvezda koja je sišla na zemlju i došla je tu da vas raspoloži i usreći. Ja sam sigurna da ni biologija, ni fizika ovo ne mogu da objasne, ali pretpostavljam da gospodin Zoran Milivojević može da kaže. Imam kineski naočar i za vas. I za mene, hvala. Jel smijem da ih stavim, Minka? Izvoli, Ivana. Evo, za gospođu biologa. Ja imam svoje. Evo i za Vinku. Vinka, evo za vas. Probajte, vidjet ćete da je život drugačiji. Hvala. Gledat ćemo život blaženim očima. Minka, toliko od nas. Najlepše vam hvala. Ja ću naočare staviti nakon naredne najave. A sada, osim ovoga, ima li veće privlačnosti od one koje se javlja između majke i bebe? Dakle, sada govorimo o onima koji ne znaju ni jedan jezik, ali se sporazumevaju savršeno i ubrzano uče svakoga dana. Pogledajte priču o tome kako bebe usvajaju jezik. Kako bebe uče da govore? Ovo pitanje se izučava u samo nekoliko zemalja sveta i malo je onih koji se time bave. Jovana Pejović je posle završenih studija psihologije u Novom Sadu upisala doktorske studije u San Sebastijanu, gde specijalizira razvoj govora beba i dece do 3 godine. Jovana nam se sada javlja iz Španije, pa da pogledamo čime se ona u stvari bavi. Moje istraživanje na doktorskim studijama je uopšteno govoreći na temu usvajanja jezika kod monolingualnih i bilingvalnih beba uzrasta do godinu dana. Mi smo danas u prilici da istražujemo koje su to informacije beba koriste prilikom usvajanja jezika, kako razlikuju fonemu svog jezika od fonema drugih jezika, kako usvajaju konceptualno znanje, kako razvijaju svoj rečnik itd. U posljednjih nekoliko godina smo u prilici da uz pomoć modernih tehnologija beležimo promjene koje se dešavaju u mozgu, odnosno na neuronalnom nivou, prilikom usvajanja jezika. Laboratorija za istraživanje razvoja govora beba, iz koje nam se Jovana sada javlja, jedna je od retkih u svetu. Da pogledamo do kakvih zaključaka su stručnjaci do sada došli. U ovoj laboratoriji imamo retku priliku da pratimo one bebe čije je okruženje bilingvalno. Dakle, Baskija je regija gdje su podjednako zastupljena 2 jezika, španski i baskijski, što u porodičnom okruženju, što u školskom sistemu. Dakle, i sama edukacija je bilingvalna. I mi ovdje pratimo bebe u periodu od 4 do 18 mjeseci. Neke naše studije su recimo pokazale da bebe već u periodu od 3,5 mjeseca mogu da razlikuju jezike koji su inače slični po svom ritmu. Također, uz pomoć eye trackinga, to je tehnika koja nam omogućava da pratimo očne pokrete beba, smo utvrdili da bebe u uzrastu 4 mjeseca se fokusiraju više na oči govornika, dok u uzrastu od 8 mjeseci se fokusiraju više na usta govornika. I uz pomoć NIRS tehnike, pomoću koja merimo moždanu aktivnost beba smo utvrdili da već u uzrastu od 4 mjeseca monolingualne i bilingualne bebe razvijaju različite konekcije između različitih moždanih oblasti. Pošto će Jovana biti prvi naučnik iz Srbije u ovoj oblasti, da li će jednog dana sve što je naučila moći da primeni i kod nas? Svakako, jer ovakvim tipom istraživanja ne samo da možemo da utvrdimo, da tako kažem, koji je to tipičan razvoj usvajanja jezika kod monolingualnih i bilingualnih beba, već i šta karakteriše atipičan, te kakav je razvoj kod onih poremećaja koje mogu da se jave pri razvoju, kao što je autizam ili disleksija. I za ovakav vid istraživanja je svakako potrebna laboratorija sa nekim osnovnim uslovima i tehnikama potrebnim za ovo istraživanje, dobar tim stručnjaka i saradnja sa zajednicom, dakle saradnja sa vrtićima, školom, medicinskim ustanovama i, ako ne i najvažnije, saradnja sa roditeljima. Budućnost psihologije je u neuralnim istraživanjima i tek će se otkriti kako mozak zaista funkcioniše, a bebe imaju veoma važnu ulogu u tome. Jovana se nada da će se još mnogo mladih stručnjaka zainteresovati za ovu oblast. A sada ples koji smo najavili za kraj. Dakle, naš plesni par Miša Plavšić i njegova partnerka Mirjana Savić. Još malo razgovora sa našom sagovornicom Ljiljanom Rogač-Mijatović. Ljiljana, dakle, možemo li u par reči, možete li da rezimirate ovu našu priču o neverbalnoj komunikaciji putem tanga? Tango je, kada već govorimo o etimologiji, na latinskom tangere znači dodirivati, dotaći. Jedan vid kreativne, rekla bih, komunikacije među ljudima koji je nekada i jedna vrsta olakšanja spram jezika i jezičke komunikacije koje nam svakodnevica nameće. Na koji način biste vi objasnili priču koju priča ovaj ples? Iako je inicijalno Poruna Kabesa, dakle, bila vezana za sudbinu jednog kockara na konjskim trkama, dakle Poruna Kabesa znači za jednu konjsku glavu, ona je u narativima popularne kulture postala paradigma za jednu tango priču. Setimo se samo čuvene scene Al Pacina u filmu Miris žene. Dakle, i tako je tango i ostao. Znači, tango kao ples želje, kao ples životne strasti. Hvala vam najlepše. A mi ćemo sada pogledati kako se majstori tanga bez greške sporazumevaju ovim plesom. I govoreći o fenomenu ljubavi, privlačnosti i komunikacije, došli smo do kraja ove nedeljne emisije Studio Znanja. Pa da se podsjetimo. Ako želite da vas bolje razumeju, vežbajte. Sagledajte se u sebe i otkrijte šta vaše emocije govore. Privlačnost je sila koja nas drži na okupu i zato se ne odupirite. A vama najlepše hvala na pažnji. Do naredne nedelje. Doviđenja.